Dragi lavovi, dobrodošli. U ovom otvaranju ono što vidim za vas, dragi lavovi, da će se promeniti kao fokus pažnje. To je sve ono što ima veze sa nekom vašom daljom prošlošću. Dakle, sve ono što ste možda nasledili u vidu neke imovine od vaših predaka, rođaka i slično, nešto što je duže vremena prisutno u vašoj porodici. Dakle, može biti nekretnina, neki predmet od vrednosti, neki posao. Također, na drugom nivou može biti i neka veština koja ono postoji u vašoj porodici. Recimo, ako ste imali mnogo ljudi koji se bave jednom profesijom, a vi recimo se ne bavite time, sada vam to možda može biti interesantno. Ili da vi sami počnete da se bavite time ili da na neki način opet postane aktualno u vašem životu. Dakle, možda će ili vaši potomci rešiti da se bave tom nekom profesijom, pa eto fokusa, ili možda kontakti neki koji su ostvareni, a sada vam je potrebno da ih iskoristite iz nekog svog razloga. Dakle, postaje aktualno sve ono što je duže vremena u vašoj porodici, kod vas. Također može biti neka vaša veština ili neki hobi čak kojim ste se bavili ono davnih dana, pa ste tu nešto napravili pauzu, ostavili iza sebe, niste imali više vremena ili vam više nije bilo interesantno. I sad se ponovo može pojaviti ljubav prema toj nekoj aktivnosti. Dakle, može biti nešto bezazleno kao recimo taj hobi, ali imaće neki onako značajan uticaj na vas. Prosto sada nekako sve ono što je većini će biti u principu neka materijalna vrednost, dakle, ali kažem sve ono što je već ili dugo vremena prisutno kod vas, materijalno ili nematerijalno, ili da je bilo nešto aktualno u prošlosti neko pa sad ponovo postaje aktualno, ali na način na koji vi sada sebe posvećujete tome, a ima korist, kažem, ne samo vi, već i vaša neka najbliža okolina, dakle vaša porodica, vama dragi bliski ljudi. Može to biti i partner, recimo, ili dakle neko ko vam je blizak, ali ljudi oko vas također imaju veliku korist od toga. Kažem, ako to nije neka vaša veština, kontakt i neka ljubav, nešto što ste voljeli da radite ranije, može biti, kažem, u najvećem broju slučajeva hoće da bude baš onako konkretna neka materijalna vrednost, dakle neka nekretnina na primjer ili parče zemlje ili šta već što ima u sebi trajnu vrednost. I sada vi pronalazite na neki način ili da to unapredite, dakle radit ćete neko renoviranje, uložit ćete nešto još u to da biste povećali vrednost toga što imate, ili će se možda pružiti prilika za neku vrstu zamene, dakle opet na neka transformacija onoga što imate da bi veći broj ljudi oko vas, dakle ne samo i vi sami, ali i vaši bližnji to bolje iskoristili, upotrebili. Dakle, ako već je onako neka nesebičnost ovdje prisutna. Tako da možete možda nešto dozidati, dograditi, a pa da imaju i vaši potomci, ono kažem, više prostora da koriste, ili ćete možda jednostavno nešto sitnije sređivati, dakle zavisi od vaše lične situacije, ali svakako to će eto sad biti negdje prisutno i aktualno u vašem životu i kažem imaće mnogostruke koristi od toga što vi imate, umete, znate i možete. Dakle, i vi sami ćete biti zadovoljni, ali također i vaši bližnji, vaša porodica, vaš partner, vaši prijatelji. Dakle, vaši resursi će naći novu primjenu u ovom periodu. Toliko za sada. Hvala što ste odgledali ovaj video. Želim vam svako dobro.